代表杨志，要你valjda je. Pa žao mi je. Pa dobro, jesam li te molio da ga sačuvaš dok ne dođem? Pa jesam li te lepo molio? Aj, jebem ti! Primite moje saučešće. Pa jebem ti saučešće. Primite moje saučešće. Šta ja da radim sad? Šta da radim? De, deda! Molim? Deda je deda! Otišao, sinko. Gde otišao, bre? Kako bre otišao? Otišao. Od šeto. Od nogama. Nije izleteo. Nema krila. Čekaj, Lemi, ja ću ovo da sredim. Gde si rekao da otišao? U WC, piškilo mu se. Baš mu se piškilo? Pa da. Jel? Nije mogao da izdrži, a... I vi ste svi to videli, to kad je ustao i otišao? Da. Sve ću da vas po... Deda, deda. Kao u lošim filmovima kriminalističkog žanra. Leš je nestao, a zaplet tek počeo. Deda! Kolega! Neka, neka. Što reče Vili van der Pakšu, treba će prsti guzici svrbljivoj. Gde je deda? Deda, ko je deda? Deda. Deda. Moj deda, gde je moj deda? Gde je moj deda? Naš deda, gde je deda? Gde je naš deda? Zajebao sam vas, ne? Ne, Boga mi, ne znam. Jebe mi ti, mater! Ne znam. Jebe mi! Čekaj, bre, Lemi, polako. Stani, bre, čoveče. Čudiš. Beži, bre, debeli, u pičku, u materinu, bre. Sad ćemo fino. Polako. Oću. Dobar dan. Dobar dan. Deda. Deda. Starac. U ljubičastom modelu. Gde je? Ma govori bre, jebem li ti mater u pitku ja, da ti jebe majku! Super ti je način, civilizovan. Dedica, dedica, ljubičasto delo, a? A de? Taj deda! Taj deda! Pa što ne kažete, pa sam... Brate, jesu ovde si udaren ili se gomila staraca šeta po livadama i vozi kao u hladnjači? Ne, ja sam povezao vašeg dedicu, on me zamolio, znaš? I? I ja sam ga povezao do šumarka. Jel? Jeste. Zamolio te da ga povezeš. Zamolio je i onda je izašao i počeo se šeta. Izašao se prošeta malo. Pokušu Marka. Da niste razgovarali možda usput? Jesmo. Jeste? Jesmo. Šta kaže dedica, a? Onako, deda, ko deda. Jel ti rekao kako je to biti mrtav? Nije. Šteta. Treba će ti.